posljedno ljudi kabir ovdje, da ću vam kazati jedno obaveštenje. Neće biti klipova nekoliko dana. Snimat ću vikendom kada dobijem raspust. Tako, počela je već škola. Sutra je 2. septembar, a danas je bio 2. septembar. Snimam danas kod druga ili brata, šta mi je već, ne znam, kod moje mame drugarice, oni su tamo. A snimat ću raspustom i tako dalje, a ovih dana mogu i kad završim domaći, tako počinje 2. razred. I ako želite, šta da kažem, još gameplayeva, ovako, šta da kažem, ne znam više šta da kažem. Ako vam se video svidio, možete baciti like, šeriti, neki komentar za neke i druge igrice. Tada. I pozdrav!